Ja neću ponavljati ono što sam već rekao, imali su građani prilike svojim očima da vide, ali od čoveka koji ne odustaje od svoje želje da brata i sina Aleksandra Vučića strpa u šaht, ne možemo očekivati da odustane od laganja o tome da ih je danas u sali bilo više od 6, tako da neću na to ni se osvrćem. Što se tiče ostalih, doduše, jedan poslanik mi se javio jutro da se kasniti iz Kruševca, jer su otvarali i rešavali neka pitanja azila za pse u Kruševcu i na ulazu u taj azil postoji samo jedna slika jednog čoveka iz Kruševca na kome piše zabranjen ulaz, jer se boje za te životinje da bi mogle da završe na jedan ružan način. Ono što je bitno sa druge strane, to je da se ja nadam da će Aleksandar Vučić prihvatiti da se njegovo ime nađe u našoj listi, da u nazivu naše liste na izborima 17. decembra, a isto tako se nadam da će Dragan Đilas konačno pokazati hrabrost jednom u životu i kandidovati se imenom i prezimenom na izborima koje dolaze. Da se ne krije više iza javnih ličnosti, glumaca, sportista, više ne znam koga, dakle da izađe lepo imenom i prezimenom, da stavi pored sebe sve primerke bivšeg režima, da se okruži lepo njima i kaže, evo, mi smo ta snaga koja će da donese dobro Srbiji, pa ko im poveruje, neka glasa za to. Dakle, da ne podvaljuje više i da u narednom mandatu ne spremaju kao sad što rade u hodnicima, da ljudi prosto čuju, napravili su Đilasa u prirodne veličini od stiropora neka lutka, pa hoće da ga unesu u salu, što naravno nije moguće po poslovniku ove skupštine. Nemojte Đilasa od stiropora, uvedite Đilasa od krvi i mesa ovde. Dajte da uđe pravi Đilas, da ga pitamo za prihode, da ga pitamo za firme, da nam odgovori na neka pitanja. A vi sa njegovim slikama stavljajte ih na srce ovde gde vam je najtoplije. To radite, to nije problem naš, a nama dajte ovog pravog da malo porazgovaramo. Valjda ima toliko hrabrosti. Hvala.